Situacija je stabilno loša, kako kažu epidemiolozi. Dostigli smo jedan plato krive, ali ona je stala na nekih 20 do 30 slučajeva na dnevnom nivou, odnosno što se tiče grada Šapca, odnosno nekih 200 novo obolelih na nedeljnom nivou. U ovom momentu je dobro da imamo ispod 400 aktivno obolelih na teritoriji grada Šapca, ali očigledno je da korona ne posustaje. Naravno, važno oružje imamo vakcinu, ali preporuka maska, distanca, izbjegavanje javnih okupljanja i dalje ostaje na snazi. Vidjet ćemo, očekujemo da u narednom periodu kada obuhvat vakcinacijom bude što veći, napravimo praktično još veći pad, ali bez pomoći građana i lične odgovornosti svakako ne možemo uspjeti.